voli da kaže. Nemanja u Subotićima. U Subotićima. Neco, Neco se stidi. A evo ga. Našeg Nemanje. Sve okej, ako nas psi ne napadnu, bit će sasvim okej. Hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu, zastadok ja malo. Kada ste poslednji put vidjeli vaše dete? Mislite na Aleksandru. Pa Aleksandru sam vidio pre jednu nedelju i po dana, znači kad je otišla na ovaj sad i od tad praktično nismo imali neke kontakte. Znači, ko... Čekaj, niste imali kontakte? Da... Pa nismo imali kontakte zato što utice tih žene, koje sam ja rekao, znači još u... U zadnjih par meseci koje su vršile utice na nju, znači one utiču im dalje na nju, znači i jednostavno taj kontakt je prestao, znači od tog momenta one smatraju ako da ako ona nema kontakt sa mnom da će one uraditi nešto povodom nje i uradili su nešto povodom nje, znači uspeli su u toj igri da je ubace unutra, mislim ja sam za to da uđe unutra uvijek bio, međutim ne na taj način, ne kroz tu priču. Da li je moguće da su te žene jače od vas? Pa ne samo od mene, nego pokazalo se da su mnogo jače od mnogih drugih. Jer sada, dok će to dotraje i kako će sad priča da se odvije, pošto one neće imati više uticaj na Aleksandru, jer Aleksandra je sad unutra, tako da vidjet ćemo, znaš. Kada ste posljednji put vidjeli, šta je imala da vam kaže o Davidu? Da li zaista ono što je juče istakla kod moje koleginice Dušice, da li ona stoji iza toga ili je to možda njena gluma? Pa ja mislim da je ovo sve gluma, znači ono što sam sinoć vidio u emisiji, to nije Aleksandra. Mislim, ko je to? To je neka druga Aleksandra. Znači, zbog čega? Zbog čega tako mislite? Pa, ko god posmatrao Aleksandru i pratio je to sada, video je neku energiju u njoj, sinoć je bila beživotna, što bi ja rekao, znači nekako kao da neko drugi govori iz nje. Ja sam to tako gledao, sinoć bila je poprilično bleda kopija sama sebe. Kako je danas? Kako vam se čini? Danas nisam stigao stvarno da ispratim što se dešava, znači jednostavno ne pratim non stop, ali da pratim... Da se po vašem mišljenju ugasila ljubav između Davida i nje? Ne, mislim da nije, zato što... Nemanja? Sinošna priča to dokazuje, znači cijela misija se svodila samo na priču o Davidu, ne o nečemu drugom. Pa to je glavna priča, Nemanja. Sami kažete, Magdalena nije kod vas. Ne, Magdalena je u Novom Sadu, znači u tom stanu koji iznajmljen i čuje drugarica nje, kako ja znam. Imate vi kontakt sa Magdalenom? Pa ja imam telefon od te devojke koja čuva Magdalenu. Njena kuma ili? Pa znate šta, kum može po toj priči da bude svako, znači što, rekao sam, znači... Daleko od toga da je kuma, ali je prijateljica, da. I šta kaže, kako Magdalena? Pa pravo da vam kažem... Neco. Ima Ognjen nešto, čujemo Ognjene. Nema Ognjen ništa, hvala najljepše tebi i tvom sagovorniku, probijamo, moramo da idemo u Šimanovce uživo, videli ste vanredno izbacivanje, hvala najljepše Nemanja. Za sam kraj, brzo ćemo da se odjavimo uz naše sponzore,